Prvo koje u ovom sportu, ko se bavi ovim sportom, prvo najveći san je da se neko povinovao u jednom presečnom veoma jakom takmičenju. Za mene to nekada bio san, sada se taj san ostvario da ja mogu da se kvalifikuje, da uspem da znači, odem na to veoma jako i značajno takmičenje. Goran je rekao, znači moje pripreme stvarno bile veoma teške, naporne, 12 mjeseci spremati se za neko takmičenje, mislim da je to najveća priprema koja sam do sada je bio i najveća priprema od svih priprema i najtežih, zato što to prolazite kroz rigorozne dijete, naporni treninzi, tu su po 2, 3, 4 treninga dnevno, prolazite kroz period, bukvalno za čega nemate vremena, ne znam, ništa, znači samo znači, trening, i odmor, znači i ishrana. Znači, to je, da kažem, ne može svako. Znači, u tom sportu je zahteva veoma velika odricanja. Morate biti, znači, stvarno, pre svega imati jedan veliki cilj. Znači, ako nemate cilj i kad težite da težite ostvarenju tog cilja, nećete uspjeti nikada. Ja sam imao cilj, znači, da se, moj veliki cilj je da se pojavim tamo, da našu zemlju ne predstavim na najbolji mogući način, pre svega i naš grad, što mi je i to velika satisfakcija, da ja uspem kroz sport, pošto smo mi inače sportci i ambasadori ovog našeg grada i što gledamo na najbolji način da predstavimo i grad i našu zemlju, dao sam sve od sebe, dao sam maksimum od sebe da svoju formu znači, napravim maksimum što je moguće bolje i da znači, izađem na ovo takmičenje i da predstavim zemlju na najbolji mogući način. Kao što je Goran rekao, znači ovo takmičenje je veoma značajno iz više aspekata, znači pre svega što znači takmičenje posle Mister Olimpije, tu znači dolaze ljudi iz celoga sveta, znači iz ovog sporta, ljudi koji su znači svetski prvaci, evropski prvaci, balkanski prvaci, znači svi najbolji bodybuilderi sveta se pojavljuju tamo. Konkurencija je stvarno velika i sada je znači, mnogo je teško reći šta očekujete, znači svi su me pitali šta očekuješ znači od rezultata. To je veoma teško reći. Pre svega zato što ljudi dolaze iz forma takmičara se tempira od godine do godine se razlikuje mnogome od svakog takmičara je za različito. Tako da moj prvi cilj i veliki cilj je prvo ulazak u 15 najboljih. Znači to je prva kvalifikacija. Znači tu se kvalifikuju 15 najboljih takmičara. U drugu kvalifikaciju već ulaze 6. Znači to je polufinalno. Već znači tu ulaze 6 takmičara i da bi uglavnom već finalno već ušli 6 takmičara koji će se boriti za medalju. Znači, idemo korak po korak, ne želim ništa unapred da pričam. Kažem opet, pre svega je bitno da ostanem u tom stanju koje jesam, znači da budem maksimalno koncentrisan na poziranje, na ceo taj pozin koji treba da se odradi tamo, cela priprema koja se treba odraditi pre poziranja, tako da moram biti maksimalno koncentrisan i prvo na to, pa posle znači i gledati da uradimo sve što je najbitnije da se kvalifikujemo za prvih 15. Do te kvalifikacije javite, kome zamolio ovako da napravimo jedan poziv, malo ljudi, duplo bita sponsor, da vidim tog šampiona, inače Duša se sprema u kategoriji do 80 km, bodi klasik na visinu od 80 cm. Da, znači ja ću nastupati u kategoriji do 185 cm, znači maksimalna težina treba da mi bude 78 kg, znači ne smijem preko toga, neću poći na merenje, tako da sam morao da skidam 25 kg, znači... A smo zadržali ovim kao na tešku kategoriju. Znači 25 kg sam skidao za 2 mjeseca da bih znači, morao da uđem u tu kategoriju koju jesam za koju se spremam. To je veoma teško, znači kad nekome kaže stvarno to je 50 do dana, 60 dana skinete ili 25 kg, nije ni malo ovako, ali zna, ja opet kažem, kad imate cilje u životu, kad težite u stvarenju tog cilja, ništa nije teško, sve se može stvariti. Ako možda komu još jedan, pa posle ćemo ja i Sale da napravimo jedan, još jedan posao. Možda vidite samo kakva je to vaskularnost, to je nešto da se izuzetno cijene budi bilo. I ja se nadam kad dođem na Španiji, kad još više zvučemo vodu, da će to da bude još jače, stavimo neku boju i mislim da to ima bude jedna forma za ulazak u 10-15 najboljih. Naravno, ja kažem, znači, svaki profesionalni sport znači, snosi veoma posledice, znači, mislim, tu su javljaju se povrede. Ja kažem, Saša ovde, koji je uspeo da mi pomogne, znači, on je uvijek pratio, znači, ceo moj rad. Ja kažem, sa prorodosti sa leđima, Sala je znači, bio tu da priđe u susret, znači da učini sve što je moguće da se to što pre reši, jer kod mene je problem to što ja ne znam znači, da odmoram, znači ja moram da imam non stop treninge,
nema tu pauze, ovo možete, odmorite negdje dve, nema strašno, dok se vi to lepo sve ne zalečete, nema to kod mene, znači ja moram, znači za dan, dva već da budemo sposobni za sljedeći trening da se može raditi. Tako da, sale, hvala vam puno, učinim sve što je moguće, znači da se stvarno pripremim za ovo takmičenje. Hvala Goranu pre svega, znači ja kažem, ako nekome želim, znači stvarno vas se zahvalim, to je znači Goran Krstić koji je stvarno učinio veoma puno za mene. Da nije bilo on, sigurno ne bi znači, mogao da se spremiti za ovo takmičenje, jer on bio je tu, kad je meni bilo najteže, znači da je onu moralnu psihotičku podršku, menadžersku podršku, tako da verujte mi, kao individualac, nećete, nikada nećete uspjeti u nekom sportu, morate imati tim iza sebe koji ćete raditi zajedno, koji ćete gurati svi zajedno napred i napraviti veoma dobar rezultat. Može jedno pitanje. Ovo je jako skup sport. Koliko vas je koštala priprema i koliko vas košta učešće na svjetskom prvenstvu? Jeste, znači ovo je možda među najskupih sportova na svetu, dosta ulažem, znači ja kažem moja priprema košta minimum 600.000 dinara. Znači moja priprema za ovih godinu dana koliko mi je trajala, minimum znači 600.000 dinara, što nimalo nije ni malo, samo ljudima da kažem da to nije bukvalno mali novac koji trebate izdvojiti, znači tu su, znači treba se kupiti taj novac, treba izdržati sve to, pogotovo što je Pirot mali grad, nemate ljudi, ja kažem, pored opštine koji nam stvarno dosta pomažu i ostalih još sportskog centra, Latice Krstić, komunalca, znači imate još neke male firmice koje nam malo pomažu, ali to je nedovoljno da bi se znači moglo spremiti. Još jedno pitanje, malo pre ste rekli da ste prošli kvalifikacije. Šta one podrazumevaju i koje su to kvalifikacije? Kvalifikacije znate kako, znači vi možete prvo biti član reprezentacije Srbije. Znači pre svega ja sam u reprezentaciju Srbije ušao još pre dve godine, tako da sam kao član reprezentacije Srbije znači, imao uslov znači, da se spremim za jedno tako veliko takmičenje. Tako da sam dobio reprezentaciju Srbije ponovno i znači, krenuo sam, celu godinu sam bacio, znači mislim nisam bacio, usmerio sam se, imao sam taj cilj da se pojavim na to takmiče, što meni te kako sam poziv, znači za odlazak na to prvenstvo mnogo značilo, jer naći se sa takvim ljudima tamo i stajati na bini pored svjetskih prvaka nije nimalo lako.